Nadam se da su i otac i majka srećni. Žao mi je što su to morali da dožive, ali... Da. Kad su napravili ludog sina. Ali ti često ističeš to, kao ja sam sam napravio sve to. Misliš li da je možda i prestrogo u nekim momentima? Vidi, opet me... Bi možda mogu i da oprostiš nešto sebi. Ne. Pa na, trebao bih, da. Da, da. Supruga mi to često kaže da bih trebao nekad nešto sebi da oprostim i da pustim to, da je to prosto je to tako. Da malo mačice neke odgovornosti, ne da prebaciš na drugo, nego da skineš sa sebe. Ali... Na situaciju. Na da, život, na situaciju, na naravno, na splet okolnosti, na bilo šta. Ali opet, to sve ide iz kuće, to je stvar vaspitanja.